Potrebno je 120.000 evra da Milica Tupanjac ode u Ameriku na dve operacije koje bi joj pomogle da normalno nastavi svoje detinjstvo i život. Treba da skupimo do nekog avgusta meseca da bi ona mogla da otputuje, da dobije to što treba da dobije lek svoj. I ostalo je još 90.000 evra, znači 30.000 evra je skupljeno. Detelina sa četiri lista tetoviraće se od 14 do 18 časova danas i sutra, kako bi se i na taj način ubrzalo prikupljanje novca za Miličine operacije. Obavezno je zakazivanje zbog same situacije sa koronom, zbog gužve. Koliko traje samo kad bismo uzeli najmanje? Trajeće nekih 15 do 20 minuta po tetovaži. Znači simbolično, što kao što rekla Maja, do 3 puta 3, možda naravno i manje. Kakav je do sada bio odziv? Odziv je za sada super. Ukoliko niste ljubitelj tetoviranja, u studiju za tetoviranje na Novoj Detelinari nalazi se i kutija za doniranje novca za Milicu. Sve informacije o budućim akcijama možete pratiti na Facebook stranici za lepšu i bolju detelinaru.